Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je meru zabrane kretanja tokom policijskog časa koji je trajao od subote u 13 sati do jutros u 5 sati prekršilo 600 do 700 ljudi. Među gradovima u kojima su se najviše kršile mere zabrane kretanja su Beograd, Novi Sad, Sremska Mitrovica, Kikinda, dok su mere najviše poštovali građani u Prijepolju, Jagodini, Vranju, Kraljevu, Somboru, rekao je ministar. A mi smo danas proveravali šta su Valjevci radili u vreme do sada najdužeg policijskog časa. Kako ste izdržali 40 sati izolacije? Fantastično. Ništa tu nije, šta. Čovjek se na sve navikne, tako da. Dete? Isto tako. Vidimo da imate i malu kucu. Imamo sve, kuca je kao dete, ali šta ćemo, snalazimo se, igranje zajedno i sve. Tako da nama to ništa nije problem. Ili imate neku preporuku za mlade mame ili za sve ljude? Ostanite kući, samo ovo da prođe, ako Boga vas molim, to je to. Pa nisam, nije mi teško ništa, sve što se mora nije teško. Kako ste proveli dane? Pa u kući radila šta ću. Ste iskoristili da uradite nešto što možda niste? Jesam. Pa sad ne mogu. Prala tepihe, tako. Pa ja sam izdržao lepo, tako što smo u kući sa svojom porodicom. Uopšte ne žalim za gradu, niti za provodima, kao neko ko je tinejdžer u tim godinama. Mislim, moje društvo svi oni kukaj kao ne mogu, šta je teško, razumeš, ostane kod kuće. Ako je za svet i medicina i svi rekli da je zaštita prvenstveno nas, starijih, a prvenstveno mi možemo da ih sačuvamo tako što ćemo ostati kući i na taj način ćemo smanjiti svaku zarazu i grip koji se potencijalno može javiti napolju. Šta si radio u kući ovih 40 sati? Pa provodim na mobilnim telefonima, čitam knjige, televizor gledam ništa posebno, ali opet bolje ostati kući nego bez veze napolju šetati bespotrebno, gubiti vreme. Je li bilo možda tvojih drugara za koje znaš da možda su prekršili ili da su išli jedni kod drugi? Da, mnogo, izvali su i mene, ali ne, nema šanse. Mislim, dosta nas i nije prekršilo, ali ih ima puno koji jesu. Pa kako, šta rade? Gdje idu? Pa idu, šetaju bez veze, bespotrebno šetaju, sede napolju bez potrebe i tako dalje, gube vreme bez ikakve zaštite. Ne plaše se da će da ih Pa ne, oni kao, mi smo mladi, pa nas neće, ali to nema nikakve veze. Kako stiže da želi 40 sati u kućnoj izolaciji? Lepo, napokon sa porodicom, nikad nemamo vremena ovih dana, sve smo nešto u žurbi i jurnjavi, a ovako je baš, spojili smo se, što kaže, malo više vremena sa decom da provedemo. Kako ste iskoristili to vreme? Pa malo pospremanje po kući, ono što smo zaboravili, po neki ćošak garderobu i to pospremanje po kući, malo učenje sa decom, obnavljanje gradiva i tako. Nije ipak ovo loše da se malo porodice zbliže i uradi se ono što se davno zaboravilo. Ne bi bilo loše, neko je rekao da ovo kao u vreme socijalizma, radi se o tri, dođe se kući i čak se ima ceo vikend slobodno. Baš tako. Ovo je na neki način i dobro, kažem, opet ponavljam za porodice, da se malo obrati pažnja na decu. Šta smo to uradili od svoje djece, kako smo ih vaspitavali i sad konačno imamo priliku da ih vidimo malo više vremena kad provode s nama. Pa zar je to zaista tako? Zar toliko malo roditelji budu sa djetom? Jest, nažalost tako je. Znači ovo ima i pozitivne stvari? Tako je, baš tako. Super, znači nikakvi problemi. Normalno i treba, taka je situacija da tako mora. Šta drugo reći? Nije bilo teško ono pomisao da ne može se iz kući izaći nigdje? Ne, zašto bi bilo? Normalno, sad su takva situacija, mora se i to je to. A recite mi, jel ljudi se posećaju sad i van ove izolacije? Šta mislite, da li ima odlazaka kod kuće jednih kod drugih? Pa mislim da je slabije toga. Mislim da je narod pametan, da treba da je svjestan svega šta se dešava, ne samo kod nas u svijetu. To je to. Poštovanje i zakon, disciplina i dalje. 42 sata u kući. 40, teško. Mnogo zajebano, šta da vam kažem. Šta je bilo teško? Pa najteže je samoća. Nemaš s kim kafu da popiješ ni da popričaš. A ćera mi redovno dolazi i s njom je milina. Ja i ona i pijemo kafu i njoj skuvam do duše Nesquik, a meni kafu. I ja i ona se mnogo družimo i volimo.
A šta radite? Tu radi. A šta radite, šta ste radili tih 40 sati dok ste bili sami? Kako ste provodili vreme? Ništa, nisam smeo da izlazim napolje, nigde. Ja smem da skinem masku da me vide o kome se radi. Evo, ovako. E bolje. Pa dobro, pa šta ste radili? Kako ste provodili vreme? Pa ništa, eto, gledam televizor, upalim ujutru pa do uveče, dok se ne ugasi. Ili s njom se igram kad je ona kod mene. Ali ima poseta, ili znate da neko posećuje nekoga? Ne, nikakih poseta nigde. Mada sam ja zvao hiljade i hiljade drugara da dođu na pivo. Niko ne sme, svi smo u izolaciji. Niko. Znači ljudi se pridržavaju? Da, naravno. Samo se ja ne pridržavam, zovem ljude. Ali ništa? Ništa, jebi ga opet. Meni je lako s tobom. A već skoro 4 nedelje bila u samoizolaciji zbog bebe, tako da nama to nije bio problem. Uspeli smo da izdržimo, gledamo crtaće, zanimamo se, igramo se, učimo nešto novo i eto. Da ne može da izdrži ili ko poziva prijatelje kod sebe? Moja majka, na primjer, ona je baš, što se tiče toga, jedva izdržala juče samoizolaciju, jer ona je prosto osoba koja voli da šeta, da izlazi napolje. Ja sam onda u fazonu, majka, ako ja mogu, možeš i ti, ono. Šta kaže? Šta je najteže pada? Pa to što ne može da ide na kafe, da pije sa prijateljicama i eto. Kafe sama? Ne, živi s nama, živi sa nama, tako da reko, unosiš nam još veći rizik, ono, od koronavirusa, naravno. Stičem onda utisak da stariji malo teže podnose nego mlađi? E, pa i ja isto stičem taj utisak, jer baš dosta, onako, gledam i šetaju se i izlaze, jako je rečeno da se ne izlazi napolje, prosto kao da teraju neki inat, ono, u fazonu imam toliko godina i ko će meni sada zabrani, ono, kao u fazonu šta me briga. I to me užasno nervira.